Pa nemam tremu, mislim, ne postoji odgovor na koji ne može da se odgovori. Ajde, da vidimo onda. Kažem, cakara, ne postoji pitanje. Ne znam, nije se nešto baš mnogo proslavilo, ali za neku dobru pesmu što da ne. Stvarno ne znam. U budućnosti bilo bi lepo dobijem neku duetsku pesmu dobru. Da. Hvala, Dušo. Hvala. Zorica, izvoli. I on gostuje. Znači, ko je što mora? Pa ne znam, voli me, valjda, otko zna. I ja mi izvoli. Ali šta ću... Marka? Da ću da te pitam ono što najviše volim i što me najviše interesuje. Naravno. Naravno, to je za prelepne ćerkice. Tako. I za njih me zanima šta je sa njima, koji su razred, kako su krenule, jesu se snašle i sve to. E, naravno. To me interesuje. Naravno, prava stvar. Moja drugarica, ako mislim na mene. Anđela je 4. godina 6. gimnazije. Bravo. 5.0 prosek, vrhunski džak. Ovo, na sve to što imam, bogato, to je posmodac. Odlično. Satana iz ovo. Super, ja ne znam što, ali toliko... Da. Ja vidim da si dobro i naravno da stvarno ne tvoj privatan život naročito ne zanima, ali na, mislim niti bilo čiji se estrade, ali je lepo videti te tako raspoloženu, doteranu, sređenu i samo napred. Hvala vam. Svoje kolege poznajem, znači, iz jednog ugla, a kroz tu emisiju upoznala sam ih totalno iz drugog. I sada, mislim, mene to stvarno opterećuje sve. Prvo zato što se gomila gluposti i neistina pojavila. Stvarno, znači, da. Eto, ja sam sigurna da niko od nas to ne voli, tako da ne volim ni ja. Odlično. U svakom slučaju, ono što je važno, to je da imaš novu pesmu, danas ćemo uživati u njoj, a dok...